kategorije lokalnih samouprava. On je ponosan što je dugogodišnji folklorac kulturno-umetničkog društva Španac. I izrastao je u agilnog lokalnog lidera, u jednom mandatu je uspeo da privuče investicije iz Južne Koreje i ne samo to, nego da u potpunosti preokrene dinamiku svoje opštine koja je godinama bila na margini. Uz profesionalnu ambiciju njega krasi vedar duh i ljubav prema svom kraju. U to smo se mnogo puta osvedočili. Da vam kažem i da je on sebe video kao člana našeg upravnog odbora mnogo pre glasanja iz Skupštine, ali i tu je svoju viziju ispunio. On je mlad čovjek čija karijera je sigurno u usponu i u javnom životu ćemo ga tek viđati u godinama koje dolaze. On je uvek spreman da se angažuje za NALED, isto da bude domaćin naših radnih susreta i članskih sastanaka. Na raspolaganju je i za podršku i uz nas da zajedno rešavamo probleme koje uvek ima. Proaktivan je i energičan u jačanju ugleda naše organizacije i spremno zastupa NALED kod svojih kolega i na lokalu i kod državnih organa. Priznanje u kategoriji lokalne samouprave zasluženo prima predsednik opštine Smederevska Palanka Nikola Vučen. Čestitam Nikola. Poštovani članovi NALED-a, dragi gosti, pripala mi je večeras posebna čast da mogu da ponesem jednu ovako važnu nagradu i jedno lično priznanje za moj rad u NALED-u. Slobodno, slobodno. Za mene iskreno je ovo nešto što zaista doživljavam pre svega kao svoj lični uspeh, a i kao uspeh svih mojih kolega iz NALED-a koji su mi evo nekoliko godina koliko sam tu pružali ogromnu pomoć da budem deo ovog tima i da budem uvek uz njih. Iskreno, za mene je ovo neočekivano. Ne zato što sam mlad, jer mlad više nisam, već zato što smatram da naš doprinos NALED-u kao pojedinci i kao udruženje uvek moramo da se borimo, da budemo bolji i da nas uvek prepoznaju i u lokalnim samoupravama, a i šire. Ovo priznanje nije samo moje lično priznanje. Ovo priznanje posvećujem svim svojim kolegama, gradonačelnicima, predstavnicima lokalnih samouprava, ali takođe posvećujem i gradu iz koga dolazim. Smederevska Palanka nikada nije imala visoko kotiranog člana bilo koje organizacije, a pogotovo jedne ovako važne organizacije kao što je NALED. Hvala vam što sam ovde, hvala vam što sam deo NALED-a, hvala izvršnoj kancelariji na nominaciji, hvala mojim kolegama iz upravnog odbora i siguran sam da ću opravdati vaše poverenje koje sam večeras dobio, a mojim kolegama, gradonačelnicima i predsednicima opštine želim da poručim da sanjaju svoje snove, snovi su ostvarljivi. Posebnu zahvalnost dugujem Violeti Jovanović, direktorki NALED-a, koja je od samog početka meni lično bila veliki stub i vetar u leđa za sve ovo što sam uspeo da postignem. Hvala vam na tome što sam uspeo da se dokažem i siguran sam da ću daljim delovanjem i radom u NALED-u zajedno sa vama promeniti ne samo moju Smederevsku Palanku, nego učiniti život boljim i u Smederevskoj Palanci i u čitavoj Srbiji. Hvala vam puno.